Guten Tag. Ja, mein Name ist, Bože, Jozo Rosenthal, onda tražim Antešu. Ja, danke, ich waiting here. Ja. Ja, danke, ich komme gleich, ja. Anteša! Ovo je Anteša. Ja sam, pa di si ti, čovječe? Pa znam da si tamo, to se tako kaže, samo di si ti, sad mi opisuješ di si, točno. Pa bio sam kod tebe 100 puta, pitam aproksimativno di si, mislim. Nego, slušaj, imam neki ovako sitniji, jel, problema glede biznisa. Da, jesi ti kad možda čuo iz te tvoje, mislim, perspektive, sad koliko ti možeš čuti za nešto, za neki porezni sistem. Čekaj, nemoj, stavi malo. Stavi više, stavi ovo. Sve ludo. Ma, ništa, mladi slušaj, ove ciganske roze se pitaju, znaš već. Nego slušaj, imam problema, čuj, dolaze ljudi, predstavljaju se, ne znam ko je, šta je, ništa ne znam. Kaže, financijska policija, kaže, smo mi. Nemaju stop tablice, nemaju uniforme, nemaju patrolnih kola, ne, došla neki dan, slušaj sad kod mene. Dugo se ja taman brojim, znaš, kad dođoše ni četvorca, pa još trojica, pa ja rekao neki košarkaški klub, sponzori traže. Kaže, dobar dan, mislim. Kaže, Jozo Rosenthal, rekao, ja sam Jozo Rosenthal. I kaže, vi, kaže, poslujete, rekao, ja poslujem. Kaže, jel plaćate porez, rekao, ja ne znam o čem vi govorite ljudi, ja nisam, jel. Kaže, ti nisi plaćao porez, vaki si, naki si, kaže, ulaz ti je veći od izlaza, kaže, što je nemoguće. Rekao, kako? Nemoguće da si mi usta veća od, jel? Kaže, on se pravi klub, kaže, obrćeš pare, rekao, nije istina, fiksno stoje u sefu, kaže, ne mislimo to, ovo ono, i sad ja moram plaćati neki porez. Ja znam da policija zaustavlja kola kad brzo voziš. Ako ja brzo zarađujem, šta mi ima zaustavljati u tome? Jel' tako? Pa da, policija, još će malo doći higijeničar mi pregledavati ovdje. Bez veze. Nego znaš šta, no pusti, znači se ja već, otvorit ću ja firmu, ne znam, u Garešnici tamo nema ti puno, ima dežurni ovako na cesti. Slušaj, da li ti možda, iz te tvoje perspektive, znam, možeš mi preporučiti nekog mladog, fino našeg, jel, blagajnika. Da. I daj, molim te, kad si već tamo, vidi, potraži onog mog starog negdje na bauštelu, tamo čujem da na vodi radi. Da. Ajde.